Aleksandra Nikolić nakon svađe sa Dejanom Dragovićem odlučila je da se posveti svojim drugaricama i ostatak žurke igra, što je Dejana Dragovića dodatno dotuklo pa se osamio za šankom. Ona je ipak odlučila da mu priđe, a on je njoj odmah odbrusio. Šta ti je sa facom? Pitala ga je. Hoćeš da idemo da pušimo cigarete? Ne, odbrusio on i napustio kazino bez nje.